Trend smanjenja kriminala u Srbiji nastavljen je i u prethodnoj godini. U 2017. godini izvršen je najmanji broj krivičnih dela u prethodnih 10 godina. Zaplenili smo rekordnu količinu narkotika u poslednjih 10 godina i sa ulica sklonili više od 4 tone droge. Zbog prodaje i držanja narkotika procesuirano je 1668 ljudi. U svakom trenutku prošle godine bili smo na 97 graničnih prelaza u Srbiji. Kroz naše ruke prošli su pasoši skoro 69 miliona putnika. Ugasili smo 31.328 požara i sprečili njihovo širenje. Reagovali smo na vreme i do ugroženih građana stizali za svega par minuta. Kriminalistička policija je prošle godine imala najmanje posla na rasvetljavanju ubistava u Srbiji. Zbog ovog krivičnog dela obavili smo 76 uviđaja, daleko najmanje u poslednjih 10 godina. Odgovorili smo na više od 1.300.000 poziva građana koji su tokom prošle godine okrenuli broj 192. U godini za nama izdali smo nešto više od 2.400.000 ličnih karata, pasoša, vozačkih i saobraćajnih dozvola. Svakoga dana smo bili na šalteru za građane Srbije. Zahvaljujući pojačanoj kontroli, smanjili smo broj saobraćajnih nezgoda i broj stradalih lica na našim putevima. Broj nezgoda smanjen je za 17% u odnosu na prosek u poslednjih 10 godina. Na inicijativu ministra Nebojše Stefanovića u osnovnim školama uveden je predmet osnovi bezbednosti dece. Učenicima 4. i 6. razreda do sada su održana ukupno 20.815 predavanja. Imali ste priliku da vidite kako tim posvećenih profesionalaca Ministarstva unutrašnjih poslova danonoćno radi za Srbiju. Naš zadatak je da Srbija i njeni građani budu bezbedni i naši rezultati govore o tome.